Hayır. Марш. Не, још мало, још мало, ајде. А немојте за целу дневницу. Ајде још. Ајде, ајде. Стави за се бојим. Стави за се бојим. Че, пусти. Шта је? Шта је? Шта ћеш ти? Шта ћеш ти? Оће, кажете. Шта ћеш ти? Шта ћеш ти? Шта ћеш ти? Шта ћеш ти? Dobro. Dobro. Dobro.